David, Anastasija i Valentina jedni su od mnogobrojnih učesnika prvog beočinskog porodičnog buvljaka. Na njihovim tezgama mogle su se videti različite igračke, knjige, odeća, obuća i nakit. Sa novcem zarađenim od prodaje, oni planiraju da kupe sebi neki slatkiš ili odevni predmet. Kako kažu, prodaja ide odlično. Evo, reci mi, Davide, šta imaš sve ovde izloženo? Pa imam neke igračke, imam stvari, i su neki nakit i tako, čaše. Kad zaradiš novac od prodaje, šta planiraš sa njim? Pa da kupim isto nešto ovde ili tako nešto. Imamo jako puno jeftinih stvari i tako. Tvoje? Imamo ovde nakita za 50 dinara i za 100 dinara. Sve zavisi koliko smo mi uložili i truda i sve. Imam ovde svašta, imam odeću, imam knjige, igračke, neke stvari koje mi ne trebaju. Jesi već prodala nešto do sada? Jesam, obično knjige. Najviše knjige ljudi uzimaju. Roditelji smatraju da njihova deca dosta svog slobodnog vremena provode za računarom. Stoga je ovo dobra prilika da se najmlađi druže sa svojim vršnjacima, ali i razviju preduzetnički duh. Čisto malo da im razvijemo i taj preduzetnički duh, a i malo navike da promenimo, jer vole i da spavaju i negde da čekaju taj nedeljni ručak. A da bi zaradili taj nedeljni ručak, neka dođu malo da vide kako to izgleda i da nije baš lako doći do tog dinara. Cilj porodičnog buvljaka je da po simboličnim cenama deca prodaju stvari koje im više nisu potrebne i na taj način nauče kako da zarade svoj džeparac. Mora još jedan detalj biti da im bude primamljivo, a to je taj džeparac. Jer nekako deca danas znaju već vrednosti novca i da je težak ili nije teško ga steći. I tako da se nadamo da smo uspeli ovaj pilot danas gde ćemo videti koliko to građani Beočina žele da podrže. Organizatori ističu da je tom prilikom najmlađim sugrađanima javno-komunalno preduzeće Beočin obezbedilo prostor i besplatnu upotrebu pijačnih tezgi i dodaju da će se naredni buvljak održati nakon uskršnjih praznika.